Udruženje građana Ponešavlje u saradnji sa gradom Vidinom i Ćustendilom realizuje projekat IPA projekat u okviru drugog poziva IPA projekata prekogranične saradnje Srbija-Bugarska pod nazivom jačanje turističkog preduzetništva i promocije turističkih usluga. Prema predviđenim aktivnostima projekta, protekle nedelje održane su fokus grupe u Vidinu, Ćustendilu i u Pirotu uz učešće 60 predstavnika različitih zainteresovanih strana. Bilo je tu tur operatera iz obrazovnih institucija, nevladinih organizacija, hotela, restorana, mladih ljudi koji sebe vide kao mogućnost da svoj prvi posao i početak u turizmu kroz ovaj naš projekat i kroz specijalizovanu obuku koja je nastavak ovog projekta i još jedna vrlo važna aktivnost. Dakle, protekle nedelje su održane fokus grupe upravo sa ciljem da se čuje mišljenje svih onih koji žele da učestvuju u ovom projektu i vide mogućnost da kroz ovaj projekat steknu nova znanja, veštine koje bi im pomogle za pokretanje njihovog posla u turizmu ili pak da ojačaju svoje turističko preduzetništvo. Fokus grupe imale su za cilj upravo, kao što ste rekli, za izradu akcionog plana koji zajedno sa studijom i anketom koja je već sprovedena predstavljaju osnov za izrade modula koji će se koristiti za trodnevnu obuku takođe u Pirotu, Vidinu i Ćustendilu. I to je vrlo važno reći da je po prvi put u pograničnom i prekograničnom regionu Srbija-Bugarska realizuje se ovaj projekat koji će dati priliku i šansu 145 mladim ljudima da kroz ovaj projekat steknu znanje i veština za turizam i posao u turizmu.